Odličan gol, svaka čast za ovaj udarac. Fantastičan gol, stvarno izvanredan udarac. Izjednačenje, opet je se na početku, svašta se ovdje može desiti. Odlično, zaista odlično. Gol, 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 gol. Kakav gol, slušajte samo reakciju navijača. Odlično je to bilo. Sjajno, sjajan završetak. Kakav je to bio samo udarac i kakva završnica. Odličan gol, svaka čast za ovaj udarac. Gol, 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 gol. Kakav je to samo bio gol. Kakav završetak predivne akcije. Gol, gol. Kakav završetak predivne akcije. Sjajno, sjajan završetak akcije.